Dobar dan, gospodine Vučeniću, kao i svake nedelje mi se čujemo, a čujemo se zato što je potrebno čuti komentar nedelje. A ove nedelje, za razliku od prethodnih, imamo našu, pa recimo, seksi, zgodnu, izazovnu. Svi kažu da je jedna od ministarki u regionu, inače bivšu misicu u pokušaju. Koja se zakačila sa našim poznatim režiserom sad. Kažite mi, to je recimo utisak neke nedelje, kažite mi vaš stav po tom pitanju. Pa dobro, ja meni je to utisak nedelje i objasnio bi zašto, iako mora se priznati da je utisak nedelje za stanovništvo ipak ovaj kolaps sistema kad je palo malo snega. Ali i meni je ovde ovaj slučaj Darije zanimljiv i voleo bi na kraju kad se ja ispričam da ovaj i ti kao njen na neki način kolega doktor sa te strane nešto objasniš i vidiš. Ali ono što često kažu na zapadu kad komentarišu nešto, pa ako se nešto uradi naopako, kažu to je autogol. Ja lično smatram da je ovo što je izjavila Darija, ta njena izjava je u stvari jedan autogol Srpske napredne stranke i svima njima tamo, jer je toliko sramna i jadna i žalosna da to ne verujem da ikako može da im koristi. Prvo da napravim jedan kratak uvod, da je kad su bili zadnji izbori da je Vučić onako kao i uvek energično rekao da on očekuje od ovih svih koji su izabrani da budu borbeni. Da budu borbeni. I sad mnogo im je ispalo nejasno šta to borbeni, pa su kao normalno pomislili da budu borbeni u svom poslu, u svojim zadacima na mestima ministara ili direktora, da isteraju te ciljeve što treba da urade i tako dalje. Međutim, ne, onda je objasnio predsjednik da to borbeni znači u stvari da žestoko napadaju bilo koga koji bilo šta kaže, a da nije na liniji, što bi se reklo. I onda smo videli one užasne primere onih kadrova iz te akademije SNS-a koji su tako učeni, koji su znači učeni i njima je glavno što treba da urade ako se neko javi, ne daj Bože, protiv stranke ili ne daj Bože protiv predsednika, da to treba da se saseče u korenu, sto gore, to bolje. I imali smo, da ne kažem koji su tu tužni primjeri, evo meni Novaka Đokovića koji je samo pomenuo da trebamo da čuvamo zdrav vazduh i zdravu zemlju i odmah sledećeg dana je Alo napisao tekst da je njegova tašta umešana u neku stvar ili čekaj, evo ajde, skori primjer je bio kad je ovaj nesrećni Ponoš negde izjavio da će da se kandiduje za predsjednika, sledećeg dana u Skupštini je 14 puta pomenut kao najgori. Znači, mi smo na taj stil i navikli, ali ipak od ovih, Bože me oprosti, mentola i idiota kojih tamo ima, to smo već i navikli. Naročito je meni ružno kad vidim, na primjer, da tako stresira se i viče neka ženska osoba, odmah pomisli da njoj nešto, Bože me oprosti, nedostaje i da je nešto fali. Ali na to smo se navikli. Međutim, ovo što je sada se pojavila Darija, mene je jako iznenadilo, jer ja sam mislio da su ovi u SNS-u pametni, pa pošto su otprilike izvikani kao, što bi ovi kažu, bezubi, maloumni i oni koji samo viču i dere se, onda sam ja pomislio, evo sad su našli jednu gospođu koja je profesor fakulteta, koja ima ovako fine manire, ne uzbuđuje se, sve fino kaže, da kažu, evo mi imamo i ovakvih, imamo i normalnih, nismo mi svi takvi. Međutim, ova se pokazala sada da je veći naprednjak od naprednjaka. I na najgori, najvulgarniji način, da gore ne može, izvređala Markovića. I sada, ti si doktor i čerka ti studira medicinu i meni sin studira medicinu. I baš ovih dana se pogodilo da me on, kako bi rekao, malo pričao o zanimljivom predavanju koje je imao i to mu je predavanje cele nedelje o tome, a to je etika.
Znači, oni, moj sin studira u inostranstvu i tamo je vrlo, vrlo ozbiljna stvar koju se prenosi o doktorima, to je doktorska etika, koja je čak taj predmet je mnogo bliži filozofiji nego bilo čime drugim, jer hoće da kažu ovim doktorima da oni nisu tu samo da ti daju recept ili da ti daju, da te izrežu i zakrpe, nego su tu ljudi koji su etični, koji ove zakletve poštuju i da takvi moraju da budu. I meni je čak sin prepričavao kako ovaj nadahnuti predavač tamo daje primere te etičke iz istorije, onda im postavlja neko, na primjer, situaciju u kojima treba nešto da se opredele i objašnjava im da oni kao doktori moraju da budu znatno, da upotrebim izvinu, ne znam da li je pravilan izraz, etičniji ili moralniji od, da kažem, ostalih ljudi, jer ih to zvanje koje ima na to tera. I onda mi imamo ovu Dariju koja ono đubre priča najgore, pazi, vređa čoveka, daje mu neku tamo dijagnozu, što kažem ti od ovih djela možeš da pretpostaviš, ali od nje koja je čak profesor na fakultetu medicinskom, to je skandalozno. I zamisli ta osoba, pazi, ta osoba sada na fakultetu treba novoj generaciji mladih ljudi koji će da postanu doktori, da bude neki uzor i da ih ona uči toj etici, a koja sada postaje vrlo, vrlo važna u ovim vremenima kad ti se guraju toliki lekovi ili vakcina i tako dalje. Znači, jako je bitno da bude doktor etičan. I drugu bi stvar dodao kod Darije. Znači, Darija je rođena u selu koje se zove Baljci. I to selo je jedno kilometar otprilike udaljeno od granice u Crnoj Gori, ali je možda samo kilometar od granice prema Hercegovini. Moji su poreklom iz Hercegovine, pa jedno 10 kilometara ili 5 od tog sela vazdušnom linijom. I moja se tetka, znači očeva majka, udala u selo Baljke, znači u selo gde je ona rođena. I ja sam u tom selju Baljci bio jedno 2-3 puta, kao mlad, i stvarno su mi izuzetni utisci, da to ne mogu da zaboravim, jer je to selo jedno, ono u kršu najgorem, pazi, u najgorem kršu, i izuzetno siromašno, da imaš samo tu i tamo naletiš na neko parče zemlje, gaje ovce, žive jako skromno, onako najgori uslovi koje možda vidiš, a iz tog sela se vidi ovako, vidi se Vučji Dol, znači tu je blizu gde je bila velika bitka, jel tako, sa Turcima. I onda je zanimljivo da ti ljudi koji su stvarno siromašni u tom kraju, da su zato razvili izuzetno taj odnos prema čojstvu, junaštvu i postenju. Kao oni su, kad sam ja bio mlad, kao jedan, kako bi rekao, oaza ili ostrvo, ne zove ga, kako je ostalo iz nekih starih vremena, da se i dalje postoje, kažem ti, to čojstvo i nešto što se nažalost gotovo izgubilo, ja mislim, svuda. I onda kad vidiš da iz tog mesta, pazi, izašla ovakva moralna nakaza da se onako slediš. Dobro, njoj je majka muslimanka, možda je to uticalo, iako ne bi rekao daleko bilo neke rasizam da su sada muslimani male etični, ali možda je to i mešoviti par uticao na to. I onda jedan od ovih tekstova, ja sam vidio samo naslov, je bio, sad se pojavio danas, jutros je bio čuveni psihijatar, profesor na fakultetu, gospodin Erić, koji je isto tako objasnio da ovo što je radila Darije, da je to nešto najgore i najskandaloznije što je on u svom životu, u što se politike tiče, čuo i video. I onda, kažem ti, tako sam pogođen da mi vidimo, da, malo sam evo se zaleteo, pa da kažem, jedan naslov koji je bio povodom ovog događaja je bilo Pošto duša Darija. To je neko napisala, neka profesorka, Pošto duša Darija. I onda nije Darija sad uopšte ni bitna kao ličnost, pa ni Marković, mislim, nego je bitno da gde smo došli. Gde smo došli da se zbog para i duša prodaje i moral i preci i profesija,
sve to ide u đubre i gura se zbog toga što je brat njenog muža dobio milionski posao sa vladom. I to je onako, po meni, taj slučaj Darije Kisić je po meni ovako, pogodilo me tako nešto, mi smo i IT nekad o tome diskutovali da je posljedica ove nesreće koja nas je pogodila, nažalost, i pad morala kao jedna od stvari, ali ovaj primjer sa Kisićkom da tako neko može da padne nisko, neko profesor medicinskog fakulteta je meni užasavajući. E sad, ajde, molim te, progovori ti nešto na ovo kao kolega nje na neki način, i ti si kao učio o toj etici doktorskoj. Da li sam u pravu? Ja se ne slažem s tom uopšte. Odlično, drago mi. Prvo i osnovno, ja o njima dvoma generalno nemam visoko mišljenje. Znači, generalno ne vidim razlog zašto pričamo o tim ljigavcima, zašto pričamo uopšte o članovima SNS-ove te družine i zašto pričamo o perjanicama drugog srbijanstva. E, gledano sam... Pa dobro, primetio si možda da Markovića čak nisam ni pomenuo uopšte u ovom celoj priči. Gledajući se aspekta prosječnog građanina ili običnog Srbina, oboje su svesni, mrtva trka između toga ko je veća četvrtina, ko manje. Gospodin Goran Marković, ja moram priznati da ja volim njegove filmove rane, znači međutim, on kasnije prelazi otvoreno na tu štetočinsku stranu, pritom je plaćen, to je jedan od tih paradoksa, gde se našim parama plaćaju neke turneje, neke budalaštine, gde se mi plaćujemo kao zlikovci, tako da, mislim, ne bi govorio o tom. Što tiče Kisićke, pa mislim, Kisićka je bila u onom famoznom štabu, šta mi da pričamo. Ja sam u nekim emisijama iznosio stav po tom pitanju i uopšte postavljao pitanje kredibiliteta, jednostavno na taj način završenog fakulteta, da treba to se proveriti i tako dalje, ali sve to oko nje, ja ne znam, to junačko poreklo, poštujem u svakom slučaju, ali ja opet imam neke podatke koji se nisu objavljivali, koji nisu za objavljivanje, gde nema tu ništa junačkog u tom poreklu, u tom, da tako kažemo, backgroundu naše ministarke. Mi živimo u zemlji u kojoj se ljudi vakcinišu za 3000 dinara. I ne kriju da su to, imam par tu komšija koji ne kriju i hvale se tim, eto, odišao sam da mi iz bodu dobio sam 3000 dinara. Ti imaš, znači, živimo u situaciji gde možeš, kako se zove, za 1000 ili 2 dinara svašta da dobiješ. Sad, gde će ti ljudi prodati, ne znam, zemlju za... Evo sad imamo situaciju da, ne znam, na Kosovu tipa prodaju kuće za 1500 evra i tako dalje. Mislim, o čemu mi pričamo? O čemu mi pričamo? Znači, zaista beda je na toj visini, a čim dođe, znači, čim imamo ekonomska kriza, dođe do krize morala, da prosto ljudi se prodaju za jako male pare. Što se onda mi čudimo što je neko zaboravio, kako ti kažeš, na moral za nekoliko miliona? Se mi ne lažemo. Ja možda na prste jedne ruke bi mogu da nabram ljude koji bi se oduprali tome da kažu, evo, ja neću se prodati za 5-10 miliona dolara. Dobro, znači, ja mogu da zaključim da tebi ova izjava gospođe Kisić ni malo nije iznenadila. Ne, vidi, ja nekako da dođemo do poente. Da, ja se raspričam, ali hoću ti, znaš, da probamo da to raščalimo svaki segment, da bi ljudi razumeli šta zapravo, šta je, šta se sve krije za cijele te priče. E sad, vidi, oni su tu, to je po meni, mi sad imamo neku priču, danas je tu kao priča, ne znam šta je rekao Ćuta, prišla mu je ceca, ne znam ovo on. Vidi, kako smo mi došli do toga opet, da nama nacionalni simboli postaju ti takozvani drugosrbijanci, ti likovi koji tvrde da su mi genocidan odvratni narod, koji bi generalno sudili, razumeš, Srbima i sve ostalo, koji traže nekakvu nacionalnu katarzu i tako dalje. I kako su nam sad ti odjednom ljudi postali nacionalni simboli, i kako sad odjednom su nam njihova mišljenja nešto stravično bitna, i kako je to bitno i na levoj i na desnoj strani. To je meni vrlo zanimljivo. Znači, na toj nacionalnoj strani svi se nešto zgražavaju, vidimo ako vidi kako je napala tog Markovića. Pa dobro, reko, mislim, pazi, taj Marković zbog te turneje i ovih bljuzgi posle, ovo je treba da završi na robiji. Znači, to nema razgovora. U svakoj normalnoj zemlji ne bi dobio žutu banku, on dobija pare, snima filmove, mi financiramo te odvratne, razumeš, antikorupcijske projekte.
I ne samo njegove, nego i ovi drugi režiseri koji to nisu dobri, što ih sada apostrofiraju, ne znam, i ovaj. Pazi, dalje, kad gledaš to, onda njegova izjava koja je, jer je on, Bože moj, dirnuo na perjanice, umetničke perjanice ovog režima, to su ti Lazar Istovski, Bule Gonsić i ta ekipa, znači, odvratnih umetničkih fleka, koji ništa ne ostavljaju iza sebe vredno, koji su to što je bilo vredno uradili davnih dana kad su pre nego što su ušli u politiku, ne znam, pa u G17, pa među žute, pa ovo, pa znači završili ovde i sad su odjednom zaštićeni kao beli ljudi. Sad je njemu problem dok su oni bili zajedno istoj stranci, nije ih napadao na istom kursu, ali sada ih napada zato što, razumeš, Bože moj, nisu ni stileni. A problem, ono što ja stalno ističem, evo sad smo došli do pointe, je oni jedni i drugi za isto gazdu rade. Ono što sam rekao na početku, oni i jedni i drugi su antinacionalni. Oni i jedni i drugi su anacionalni. Oni i jedni i drugi su više mundijalisti nego što su nacionalisti iskreni. Znači tu jednostavno oko toga spočitavanja nema. Rasprave nema. I onda kada to tako pogledamo, vidi, ne vidim uopšte, a sve je to osmišljeno upravo sa ciljem. Jer mi sad gledamo, znači imali smo proteste koji su davali određene rezultate, podizali su tu energiju, imamo, sami smo radili, ali tako, pre 2 nedelje priču kako je došao Breskica, kako je Žučko montirao Vučku proteste, pa su onda ovi poslali Breskicu da to sve da smiruje, da vraća brod na njihov kurs, imamo kako se zove, sad nam je došao ovaj Hill, znači gledamo bre ozbiljne igrače, ovi ološi belosvetski nam ovde nameštaju, ozbiljne, spremaju nam ozbiljne bedastoće, ozbiljno zlo nam se sprema, a mi se ovde bavimo raspravom između Kisićke i kako se zove Gorana Markovića. Koga briga? Evo, ajde sad mi ovo iskomentariši, gledaj. Sad, nevezano za likove sada, ni Kisićke, ni Markovića, ako uopšte oni kao likovi nisu bitni, nego o čemu se radi? Marković je dao intervju Novom magazinu, koji je verovatno list, ajde, sa prilično malim tiražom, iako je možda i sadržajan. I sada, da, pazi, da Kisić nije izletela sa ovim svojim pljuvačinom i da to nije isto podržala i maloumna Ana, pazi, da su oni njih dve, da su ćutale, na primer, ovo bi prošlo apsolutno nezapaženo. Namerno se prave nekakvi glupavi sukobi, predrže u februaru mesecu Rio Tinto počinje da radi. Ovde su divljaci slavili neku pobedu na trgovima. Pazi. Ne, ali Pa ovo se slažem s tobom da je ovo sve jedna nameštaljka, nije. razumeš, jel opet ti kažem, sada ti kad odeš jutros na novine, na primer, ti u svakim novinama, pazi, ajde ovim što nisu uz Vučića, da tako ih nazovem, Nova S, ne znam, Direktno ili Danas, na primer, tu je glavna vest je gospođa Kisić i ovaj Marković i njegova frka. U ovim drugim novinama opet to, ali taj, kažem ti, to se uopšte ne bi dogodilo da ovi koji su, da ovi nisu toliko hteli zajednički što ti kažeš da naprave. Znači, to je zajedničko, ti kaže, ja ću tebe da opletem, pa ćemo onda da zamajavamo narod 7 dana. Možda je to tačno. Ali ajde ti postavim, evo, ova emisija se snima i biće, znači, danas je Sveti Nikola. Na koliko slava ideš danas? Ja ne idem ni na jednu, ali sam telefonom čestitao dve. E, Kako bi te? tako je. Ja, ne znam, 99% građana Srbije uvek je bilo ono pola slavi, pola ide. Znači, ja lično sam išao na nekoliko slava danas i sutra i tako dalje. Ne možeš da postigneš pola Srbije, smo prelazili, idemo po rodbini koja slavi, ne znam, ovde. Danas jedna slava, sutra ni jedna. E, to je pitanje koje moraš da zabašuriš, kako se zove tom jalovom raspravom između nebitnih likova kao što su Goran Marković i kako se zove i ova Darija Kisić. Nebitnih likova. Znači, Pa kako dobro, da... nije nama, ajde tebi je, mlađe si pa ti je svežije sećanje, ti si meni već par puta pominjao da taj fazon, kako se stručno kaže, dimne zavese, da oni nešto puste da zamagle problem, to se nama dešava jedno 10. put, nije ovo 1. put. Jel se Tamo se sećaš sve kako maki, se neke... maki, maki, maki. Pa sve se više, izvini. Evo ti šta se događa sada.
Jel imamo sad ponovo sukobe, sad će opet da se fingiraju sukobi na Kosovu. Jel imamo, odnosno sad je krenula priča o toj Albanskoj uniji. Znači, nama se približavaju izbori. Pa naravno ćemo da očekujemo raznorazne trvenje, raznorazne ono. Vidjet ćemo koliko će izbora biti tih sukoba biti posle izbora. Šta je bilo kad je trebalo da se izabere ovaj albanski premijer dole? Smo imali one kao oduzimanje teritorije, narod se buni, ne znam ovo, ovde problemi, dok običan narod strada. A u stvari, igranka između Šiptara i njegove bratije ovde u Beogradu. I sad opet imamo to dole. Sad imamo ovo, znači, ja ti opet postavljam po meni vrlo zanimljivo pitanje. Ljudi, na koliko slava danas idete? Oni što slave, da li će vam doći svi gosti? Ja znam, vazi, to je meni pitanje svih pitanja. I ako hoćeš i treće ili prvo pitanje, oni što idu, da li ćeš odneti kao nekada, ne znam, buket cveća, flašu vina za domaćina, kafu, čokoladu za domaćicu ili čokoladu za svu decu, da li ćeš odneti? Budimo realni. Znaš, to je pitanje svih pitanja. Pitanje je kako to da mi nemamo struju, kako to da se ja smrzavam ovde za vreme sankcija, bolje smo se greli nego sada u zlatnom dobu. Pazi, za vreme sankcija. Jer smo imali kvalitetnije centralno. Izvini, to je pitanje. A nije pitanje svađa između, ne znam, mutave, ove, kako se zove, premijerke, ne znam, Darije, ove, Gorana Markovića, Svetlane Boković, koga bre voli uvo? Pazi, svi ti likovi su potpuno nebitni. Oni su, znači, fleke naše scene, koje su impotentne fleke za kojih više ništa ne ostaje, isceđeni su. Ali samo, Nenade, ajde sad da kažem nešto, ako sam omano da smo krenuli sa nekim što temom koja je nebitna i koja je zamagljuje, ali ajde, možda ja sada, ne, ali gledaj sad ovo, meni je zanimljiva vest što sam čitao u hrvatskom tisku, znači, ja mislim da oni imaju 12 ovih europarlamentaraca Hrvati i zanimljivo je za ovu antisrpsku rezoluciju koja je bila, od njih 12, 11 je glasalo za tu, a jedan je bio protiv. I taj jedan koji je bio protiv, sad sam čitao njegovo, čitao sam u hrvatskom tisku, znači šta je on rekao, da je, kako bi ti rekao, on objasnio bolje nego iko ovaj jad u Srbiji, šta je najvažnije. On je inače najmlađi hrvatski europarlamentarac, ima 31 godinu, ja mu zaboravim ime, ali pripadao je nekoj tamo partiji Most, čini mi se zove. Verovatno su oni neki levičari ili šta su. I ovaj je onako, kako bi ti rekao, protiv te unije i protiv svega i kritikuje tamo sve, ne znam kako im se provuku. I onda je bilo pitanje litijuma i pitanje te eksploatacije litijuma u Srbiji. I ne znam da li si to pročito, kako je on to lepo rekao, kaže kad je Markel bila u poseti Vučiću, kaže on, kaže Vučić je bio kao konobar koji stoji ispred švedskog stola, a ova je došla da uzme šta hoće. I onda je rekao vrlo lepo, da li vi mislite da bi Francuzi dozvolili iskopavanje litijuma u Normandiji tamo gde su vinogradi? Ili da li bi Nemačka dozvolila iskopavanje litijuma ispod svojih šuma? Ili da li bi Češka u Moravi tamo u tom najlepšem kraju dozvolila da se kopa i litijum ne bi? To je rekao, znači, Hrvat. I tako da je vrlo zanimljivo, meni to bilo, čak je naslov bio tog teksta, Vučić kao konobar, a Srbija kao švedski sto. I onda, eto, ne znam, bilo mi je zanimljivo to mišljenje tog Hrvata, koji u stvari pokazuje tu to da ovo što je problem nad problemima, da ćemo mi da budemo, što reče neko, kad gledaš ti mapu zagađenosti Evrope, kad gledaš mapu, znači Srbija je septička jama, pazi, septička jama, kanalizacija. I to hoće od nas da naprave. E to je znači ono, verovatno ovo što ti kažeš, da mi ne bi o tome pričali, da je Rio Tinto već počeo da radi, da niko taj litijum neće da kopa kod kuće nego hoće kod nas, onda idemo na svađu između doktorke i režisera. Možda je to, to je koliko sam shvatio, ti gledaš da je to tako. Naravno, ja gledam da je tako. Evo ja ponovo ponavljam, pošto rekao sam, evo, hoćete ekskluzivu. Ekskluziva je da
u februaru počinje definitivno, znači sve organizovanje i kreće kopanje eksploatacijom litijuma u Jadru. Nemojte imati iluziju. Nemojte imati iluziju da je bilo ko bilo šta pobedio. A ovde se to pravi. Razumeš, ovde je recimo ti protesti koji su dobro krenuli, zaista dobro krenuli. Razumeš, sada je upravo ta ekipa koja podržava tog sirotog Gorana Markovića koga je napala zla Darija, ona je to premestila sada ispred vlade i sad više nemamo blokade, nego sad ćemo opet imati šetnje, razumeš, ispred vlade i sad mesto, ajde, kad ste već premestili ispred vlade, dobro, ajmo 24-7 da se blokira i da se nešto konkretno uradi. Ne, znači legli ste na rudu. Ne, znači igrate za Vučića. Jel treba da vam se kaže lice? Ma naravno igrate za Vučića, i Ćuta, i Ceca, i Goran Marković, svi ste iste ekipa sa tom Darijom, Sanom i tako dalje. I svi vi koji mislite da su oni nešto drugo, grešite strašno. Samo gledajte šta rade. I Savo je ista ekipa. Ja sam to 1000 puta rekao i ponovit ću ponovo. Kogod vas krene u šetnju i priča o šetnji, režimski čovek. Ma režimski čovek. I zato se oni sada bave nekakvom Darijom, nekakvim Goranom Markovićem, nebitno da li je to ne znam Svetlana Bojković. Mislim, dajte ljudi, ono, aj malo da odrastemo. A da li ti, Nenade, pošto si rekao da počinje da se iskopava to u februaru, znači onda možemo da pretpostavimo da će nam od danas pa do februara biti mnogo ovakvih duela, ne, kao što je Darija, ne, i ova koji će da skrenu pažnju. Ne, da će ne, da mo... ne, zato što shvataš, proglašena je pobjeda. Jel ti razumeš da se na svim medijima drvilo pobjedi? Jel shvataš? To ti je prevara. Pa to ti je isto ono što su rekli, kao vi se sprdali, kao drug Tito je rekao da studenti u pravu. Pa da, tako je. Kao što je 68 bila igranka i prevara, tako ti je sada. Znači, kao što je, ne znam, 87, 8, 9, nebitno, bila prevara. Kao što je 99 bila prevara. Uvijek je tako, uvijek je ta fora, došao je predsjednik koji je sudio, da, vi ste u pravu, eto, mi ćemo to da kaznimo, i, razumeš, i poje vuk magarca, ništa se ne događa. I ovi sada misle da su oni nešto pobedili. Pa nisu, evo, ja kažem, evo, ajde da, Bože zdravlje, to ti za manje, to je za 2 meseca, i manje od 2 meseca, mesec i po dana tu kreće. Ne znam, žao mi je kao što sam ovo od tebe sve čuo, jer tebe kad sluša čovek, ovaj, postane stvarno ovako malo pesimista o tome šta će da nam se dešava. U nosi video na televiziji, to je bilo direktno na televiziji, kada reporterka u nekom selu, ja mislim negde u Šumadiji, ovaj, koji je, gde nema struje 3 dana i gde sve zajedno, ovaj, zaustavlja prvog seljaka i kaže: dobar dan, kakva je situacija, a on ovako odgovara: situacija je zajebana. To je rekao ovako direktno, ovaj, na RTS-u, pa ja ne znam, izgleda da je čovek, ovaj, seljak, ovaj, u jednoj rečenici, ovaj, dao komentar kakva nam je situacija uopšte ovde. Znači, ja, Ivica Dačić sada priča o referendumu, znaš, referendum se približava. I sad već oni se distanciraju, sad više nije priča referendum, ne, ne, to nema veze sa menjanjem ustava, nećemo da menjamo ustav, mame mi. Razumeš ono? To ti je bukvalno na tom nivou. Znači, dajte im pravo da promene ustav. I oni ga neće, kao, neće oni promeniti onako kako im kažu gazde sa zapadom. Pa čekaj, ko to veruje? Ali ja kako vidim situaciju, narod će to ponovo da proguta. I oni će to da urade. Razumeš? To što smo ti ja pričali isto, znaš, mi smo sve to pričali kroz emisije i u tim analizama i, znaš, i sve to već rečeno, ali ne, opet ista priča. Ali, da pređemo na vedre teme, u svakom slučaju, meni je jako drago, mi smo radili, ovaj, sa gospodinom Ajanovićem, koji predvodi BOS stranku u Bosni, koji je uspeo da izvoje jednu veliku i ključnu pobedu, čini mi se, u borbi protiv sistema. Oni su oborili COVID propusnice u Bosni i to je, mislim, prvi i najznačajniji korak i najznačajnija bitka. Ovo je sada 42. godina i recimo da je sad dobijena bitka kod Dela Lemena, dobijena je prva pobeda saveznika, dobijena je, dobro da nas ne uhvate sad ovi naši, da zanemarimo Užičke republike i sve ove naše pobjede ovde, ali pričamo
velikim pobedama, ključnim pobedama u Drugom svjetskom ratu. Znači, sada polako bi trebalo da ulazimo u onaj središnji deo gde počinjemo mi da mi, kad kažem mi, običan narod, da se borimo protiv sistema i da vidimo da je njega moguće pobediti. Još jednom, veliko mi zadovoljstvo i čast što sam imao prilike da razgovaram sa tim čovekom. Puna podrška i preporučujem svima da pogledaju taj intervju. Mi ćemo objaviti koliko već sutra te papire, kako su to oni uradili i kako to sve izgleda. Znači, to nam daje šansu da možemo da pobedimo. I daje nam šansu da mi sad ne stvorimo novu Jugoslaviju, ali da moramo da se ujedinimo sa komšijama. Mi moramo da se ujedinimo i sa Slovencima, i sa Hrvatima, i sa Bosancima, odnosno muslimanima, tako u ovom slučaju, jer ovi drugi se ne deklarišu, katolici su Hrvati, ovi se deklarišu naši kao Srbi, znači i sa Mađarima, i sa Rumunima, Bugarima, sa Šiptarima dole, i sa ovim Albancima u Albaniji, znači Makedoncima, šta god to već bilo. Znači, moramo ponovo da se ujedinimo, jer imamo jednog velikog neprijatelja. I to je meni utisak prošle nedelje. I uopšte utisak, znači, prva pobjeda velika je izvojevana. Hajde da malo se manemo tih sukoba, tih stranačkih sukoba kod nas i da gledamo da se izborimo za slobodu. Ako mi učimo da pobedimo, i ako učimo da nas ne treba više da nosimo maske, da se maltretiraju, da ne pričamo gluposti, sada je novi soj, evo i to. Pojavljuje se novi soj koji nema nikakve simptome. Znači da će čuo to. Zapamti, zapazi, molim te, bolest koja nema simptome. Pa kako znaš da je bolest? I to će da je... Ali mora da se vakcinišemo i protiv tog soja, ali tako? Naravno. I ne samo to, nego ko se nije vakcinisao, mora da primi, jako se pojavio novi soj. I protiv omiklona, već kako se zove ovaj, ne deluju one prve dve vakcine. A ti se jedno moraš da primiš prve dve da bi mogu da primiš treći. Pazi, samo, ajde sad, samo da ti kažem, pošto mi sin živi u Švajcarskoj, pa onda stalno sluša vesti šta se tamo dešava sa ovim COVID-om i ovim merama. Zamisli u Švajcarskoj, pazi kako to ide u nelogičnosti stravične. Oni su prošlog petka, na primjer, doneli sada uredbu da u restorane ili tako uveče, ne znam, teretane i tako dalje, mogu da idu isključivo vakcinisani, ali i oni moraju da imaju potvrdu da su negativni. Znači ti i sada vidiš ti taj apsurd, imaš veliki broj ljudi koji je, eto u Švajcarskoj na primjer, koji se vakcinisao, ne sad isto i on se prodao, ne za 3000 dinara, neko se on vakcinisao da bi mogao da ide po restoranima i po tim, ne znam, klubovima. I sada mu kažu, jeste, vakcinisao se, ali svaki dan, pazi, svaki dan moraš i da se testiraš. A on je u stvari se vakcinisao da ne bi morao svaki dan da se testira. Znači, ja mislim da tom čoveku koji se vakcinisao sada, što bi rekli u onom crtanom filmu, kao da izrastu magareće uši, jer je prevaren, totalno prevaren. I ono što ja, izvini sad ako se ne slažeš kao i obično, ali ovi iz Bosne, zašto su oni uspeli po meni u toj akciji? A pazi, zamisli apsurd da Bosanci koji ovako po vicemima važe kao gluplji, jel tako? Sada ispadoše najpametniji. Ali po meni oni su imali jednu veliku sreću da su oni svi shvatili, i Srbi, i Hrvati, i ovi muslimani, oni su svi shvatili da njihovi političari, i Dodik, i ne znam, Alija, Balija, ili ne znam koji, da oni svi su kriminalci koji samo gledaju da napune svoje džepove, da se obogate, a da ih apsolutno ne zanima da će ta država da propadne ili neće ekonomski, šta će sa državom da bude. I oni su se tako u zadnjih deseta godina nakupili teškog nepoverenja prema tom svom vođstvu, jer su shvatili da su to do jednog, pazi, prevaranti. I onda kad su im ovi ponudili sve te vakcine i sve te budalaštine, ovi su shvatili da ovi nikad ne bi uradili nešto što je dobro za narod, nego samo što je dobro za njihove džepove. I oni su shvatili da ovi to njih forsiraju zato što će se da maznu lovu od ovih farmaceutskih kompanija
Evo ti, Pfizer je 30 milijardi dolara prijavio da će, da je zaradio u ovoj godini. 30 milijardi. Ko cela Srbija, više nego cela Srbija, isto radi. Samo Pfizer za vakcinu. I znači, ovi su svi tamo do jednog, evo skoro je bio neki tekst o tome ko šta ima imperija porodice Dodik, koje je bogatstvo. Isto ti je sa, ja garantujem, i sa imperijom porodice Izetbegović, koji ima i vile i kole i tako dalje. Da, i onda je, oni su imali sreće da su progledali, pazi, progledali. Ja ne znam da li si to onaj stari vic koji je star 50 godina, kada u Sovjetskom savezu rodili se ono pet malih kučića i dođe jedan otac i kaže sinu komunist. I onda sljedeći dan dođe i kaže komunist, nije komunist. A sin pita, kaže zašto ovaj nije komunist, kaže ovaj je progledao. Znači, i ovdje ti je meni isti sistem taj da su ovi izgleda Bosanci preko Drine, braća naša, jel tako, progledali, a mi još nismo. Tako mi izgleda. Jednu digresiju, to je, jeste, postoje, ne bi se složio da vicevi o moj uvijek ispadne glup, to je i njegov... Dobro, naravno, da je to... Ali nemoj da zaboravimo jednu stvar, mi zaboravimo stalno da postoje i priče i anegdote, ono Sredin Hodži, koji je zapravo vrlo lucidan kao naš Ero, koji sve... Da, mudar čovjek. Znači, jednostavno, mi smo naučeni sada da je ovdje Perica, da je, ne znam, u Hrvatskoj Ivica, da je u Bosni neki Mujo, i da oni se ispadaju glupi, a zapravo zaboravljam upravo na, kažem opet, naše Geru, u Bosninu Sredin Hodžu, znači ljudi koji su bili, imali tu zdravu narodsku logiku, i to su upravo pokazali ovi ljudi, gospodin Mene Sajanović i njegovi saradnici, oni su upravo pokazali tu zdravu logiku, zdravu narodsku, kako on kaže, bosanski inat, zapravo inat koji je osoben našim prostorima, gde su jednostavno potpuno legitimno, legalno rasturili i razorili te sisteme, i vidim da su u velikom problemu, jer vidim da ih ovde već odmah gađaju, kako se zove, neki, neću da ja ne volim onaj termin udbaški igrači, ali znači igrači senke, igrači ili nema veze, ali ja verujem da će oni na kraju ipak da sve to prevaziđu, jer su dovoljno inteligentni i dovoljno su obrazovani da sve to pročitaju. Znači, još jednom apel svima koji ovo slušaju, ljudi, dajte da se ujedinimo, nije vreme da brojimo krvna zrnca kako se kopanja ili moli, ajde da zanemarimo malo te stvari, svima nam je ugrožena sloboda. Lako ćemo se mi klati kad se mi rešimo s ovim neprijateljima. Opet ćemo mi da ratujemo, nije to problem. Ali dajte, sad imamo mnogo važnijeg neprijatelja. Mnogo važnije nam je nego ono što čime smo počeli jalovim raspravama, ko je tu pravu, ko je, ne znam, komunista. Svima nam je sloboda ugrožena, shvatit će. Taj jadar nesretnik kad se otvori, neće on trovati samo Srbiju, trovat će Bosnu, trovat će Hrvatsku. Pa nije onaj čabe iz Hrvatske se tu žalio, nego i on shvati da je to rak koji će da se proširi na sve strane. Drugo, da se mi razumemo. To mogu da se teše Hrvati, da su oni, ne znam kako, zapadu draži i tako dalje. Ma nema ništa, mi smo svi za njih Balkanci. Mi smo svi za njih građani drugog reda. Znači, nema uopšte iluzije, mi svi na ovim prostorima, opet kažem, Hrvatska, Bosna, Hercegovina, Crna Gora, Makedonija, Albanija, Bugarska, Rumunija, mi smo jednostavno za Evropu građani niže klase, građani drugog reda, i ako se mi ne ujedinimo protiv zajedničkog neprijatelja, lako će nas ovako rasrkane jedno po jedno gušiti. Mogu oni sada se raduju, eto, Srbi nadaljavaju, ne zaboravite, vama će Srbija i svi problemi vrlo brzo doći tamo. Hrvatska se prazni, Bosna se prazni, Kosovo se prazni, znači jednostavno deca nam odlaze, u zemlje nam ostaju sve stariji ljudi, ubacuju nam migrante svima, nijedna zemlja stare Jugoslavije nema svetlu budućnost. To je surova realnost. Ko to ne vidi, on je slep kod očiju i maluman. Znači, nisam, ne zagovaram novu Jugoslaviju, ali zagovaram ujedinjenje u zajedničkoj borbi protiv zajedničkog neprijatelja. Pa ja se slažem s tobom, zanimljivo je samo da potvrdim ovo tvoje opet sa direktnim iskustvom
od moje dece u Švajcarskoj, na primjer ti Švajcarci su koji su, ajde da ih kažemo, tipični Evropljani, da ih tako nazovem, to su znači i Francuzi, i Nemci, i Italijani, oni ovu emigraciju dele samo na dve grupe. Jedno su Jugosi, a tu su znači, i to ih zovu Jugosi, to su i Hrvati, i Srbi, i ne znam ko, i drugo su Šiptari, ili ti Šipi, koje ipak ovi smatraju za malo gore nego Jugosi. Ali što ti kažeš, oni među Jugosima ne prave tu razliku. Sada i Hrvati su nam bliži, ne znam što su katolici ili ne znam što su tu u Evropskoj uniji. Ne, ne, sve su to, svi koji su im došli, oni su Jugosi i svi se one isto tretiraju, kažem ti, od, da tako kažem, od običnog naroda. Opet kad sam živeo u Australiji i tamo, pazi, oni vrlo teško prave razlike između tih naroda i njima su to sve, što je najzanimljivije, kad su počela ta emigracija da stižu iz bivše Jugoslavije, oni su ih svi zvali Rusi, pazi, i Srbi, i Hrvati, i Makedonci, ne znam koji su dolazili, oni su svi bili Rusi, pa su te kasnije napredovali da budu Jugosloveni, a vrlo sad samo ovi malo obrazovani ljudi znaju, na primjer, da su to neke različite države i tako dalje, dok ovi drugi i dalje misle da je to jedno isto, i to je tako. Kao što je, na primjer, kandidat za američkog predsjednika u svoje vreme smatrao da je Afrika jedna država, on je znao da tu ima sad različitih nekih naroda, tako i smo mi, tako se slažem s tobom, da smo mi tretirani, jer ovdje postoje opet ovi, naročito naši, prave tu propagandu kao da su Hrvati, ne znam, neki miljenici tamo, a da smo mi kao pravoslavci osuđeni. Ne, oni, svi ti na zapadu su, ne godinama, nego stotinama godina, njima, njih odlikuje ta sebičnost i to da samo je interes lični važan, a ovi ostali, to je stoka i ništa drugo. Ah!